Dobro jutro. Dobar dan, Ero. Dobar dan. Gdje vam je gazda, Ero? Evo mene. Čekaj bre, gdje ti je ekran? Ko je gazda od vas dvojice? Ajde, dogovorite se. Šta ima da se dogovaram, brate? Ja sam gazda. Pa on kaže da je on gazda. Kome si ti dao zadatke juče, alo bre? Gospodine, gospod Proko. Dobar dan. Dobar dan. Grudnjača? Maja. Hvala. Hoću sir. Znaš? Znam. Neko mlad da gleda kako se pravi. Dobro, samo da pitam. Ako znate vi, zaboravila sam koliko se stavlja na... Priseti. Ja ću... Priseti se. Dobro jutro. Na 10. Gdje vam? Na 10. Ljudi, probuđeno sve. Probuđeno pre... Pre koliko? Pre 2 minuta? Pre sat vremena. Dobar dan. Dobro jutro. Ko spava tamo da vidim? Pogledajte. Evo, jesam rekao da će da dođe. Jeli, jesu ovo ovdje povlašćeni tvoji koje si ti ostavio da... Ne, ne Bože sačuvaj, ne Bože sačuvaj. Dobar dan. Bivši gazda je ustao pa se vratio malo. Dobar dan, Ekreme. Dobro jutro, ja. Pa čekaj, si ti gazda, šta je, kako je? Biko se krenuo pa ću se malo vratiti. Pa čekaj, objasni mi ko je gazda od vas dvojice, da ja znam to. A on? A kako ga ti, sino, se lupaš u grudi, ja pa ja? Nije neko... Provala oblaka je bila. A provala oblaka. Ajmo napolje, gazde. Ustajte, ustajte. Kreveti da se nameste, ajde. Dobro jutro, dobro jutro, dečko. Ajmo, Ero, da vidimo šta se radi. Ajmo, ajmo.